I Isus je imao problem sređena. Da. Da. Ne. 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 Jesmo biti krivi nešto za to? Ne. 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 A zašto nam to radi, ljudi? Dobro je Srbi! Jedan! Laše se Srba! Zato što je najbolji! Najbolji na svetu! Nikada! Ena tamo piše, Angelina je napisala. Molim vas, ljudi, samo malo. Saslušajte me, pa onda pričajte šta hoćete. Ja ću samo par minuta da vam oduzem pažnju. Da vam kaže da mi nismo ovde da napadamo bilo koga. Mi smo ovde da branimo Novaka, a samim tim branimo sve nas zajedno. Dakle, morate da shvatite, naročito mi matori, da nema budućnosti za našu decu i za naše unuke na ovakav način. Hoće globalisti da upropaste sve. Nemo radi! A Novak je deo slobodarskog sveta. On se bori za sebe, svoj narod i čitavu slobodarsku naciju u čitavom svetu. Nijednim gestom ili postupkom on nije zaslužio da mu ovo rade. Sram ih i sramota bilo više. Sram ih bilo ne! Nije im prvi put. Ja vam kažem samo. Borite se, molite se za Novaka, za opstanak naš. Jer je ovo borba za opstanak. Niko ko ne misli svojom glavom, njima se ne sviđa. Niko ko ne zna da kaže ja sam Novak Đoković. Ja odlučujem o svojoj sudbini. To se njima ne sviđa. Zašto se njima, zašto ga oni sada mrze? Zato što su političari preko medija lokalnih tamo u toj dalekoj, prirodno lepoj zemlji, napravili takav pritisak na običan narod, da su oni počeli da ga mrze. A zašto? Zato što je pokazao da on ima svoje ja, da misli svojom glavom. A oni su već 2 godine u zarobljeništvu i ćute. Ako te ne interesuje šta pričaš, šta pričam, nemoj da slušaš. Saslušaj me! Ja neću ovde da se bavim raznim malverzacijama i vaznim pritiscima. Mene niko i ništa ne interesuje, sem mog sina. Ovde je cela njegova porodica. Najbliža. Mi smo njegova porodica. Njegov brat, njegov stric, njegov brat i njegova sestra. I svi ste njegovi braće i sestre. I on smo! Gole! Ti si naš! Gole! Gole! Ti si naš! Polako, pa nije ovo mitingovanje. Ovo je podrška našem bratu, našem sinu. Polako. Ne žurimo nigde. Lepo nam je. Iako je i hladno, nama je toplo oko srca. Zato što se Novak bori u zatvoru, ljudi. On je u zatvoru, ne u pritvoru, ne u hotelu. U zatvoru. Oduzeli su mu sve stvari. Oduzeli su mu novčanik. I mobili na nekoliko sati pa mu pratili. Ko zna šta su radili sa tim mobilom? Oni nisu hteli da mu kažu pre nedelju, 5 nedelja, 10 nedelja, Novače, ne ispunjivaš uslove, nemoj da dolaziš u našu zemlju, nećemo te pustiti. Evo red, svi imaju pravo, svaka zemlja na svetu ima pravo da se ponaša u skladu sa svojim zakonima i propisima. Oni su mu dozvolili,
dali mu vizu, dali mu specijalno odobrenje, ne samo njemu, nego i još za nekoliko desetina, ja mislim da je 25 ili 26 igrača i igračica, ne samo njemu, njih su pustili, a njega su hteli da pocene i da ponize, da ga bace na kolena.